Dobrodošli ljudi u još jednu epizodu Like a Monster Kraljevi. Okay. Znači, danas igramo Clash of Clans. Ti si na onom Town Hall 7 Rashu ili? Da. Ne, nisam. Ok, znači, ovo je naš zajednički account. Da, to je naš. Ovo je Josip. Dok nisam bio na accountu, ovaj Josip došao gemova, skupljali smo za trećeg buildera. Ako ne znate šta je builder radnika, onak ti radi. Ali to možda i svi znaju. Možda neka djeca koja gleda. Neka djeca na engleski. Ubili me, ko ne zna šta. Ubili nas, oprosti. 149 gemova, pa ko nam je to skupio? Pa da li to Josip skupio? Ja. Ovo je neki klan, iz tog klana ćemo izaći. Da, ćemo. Ovo je Josipov prijašnji account, Town Hall 8, Raš. Kojim je na mobitelu. Koji je rašan do kraja njegovog života. Znači, izaći ćemo iz klana. Če, kako ovo uzeti? Vjerovatno će nas ljudi prihvatiti, jer ćemo reći da snimamo na YouTube-u, a to je istina. Ko želi pogledati naš kanal. Neka pogleda, molim vas. A Šerajte prijateljima, ako je to već Ronald rekao. Valjda. Ne pravim sam uopće rekao. Pa, tu smo mi dosta slabi. Nisam slabi, te Dobro, griješ. treba klan unutra, ovdje stavi kaj si ga tamo staviti. Sad ćemo pa otići na neki klan. Koliko imamo trofeja? 228, a ti uopće igraš Clash of Clans? Pa igram. Dobro. Jači si eliksir malo. Dobro, ne treba ti baš arčericu. Da, kak da... Znači, ništa ne radim, samo ćemo ovo rezati. Kaj već, trgati, kako vi to zovete već. Ja sam... Nemamo ništa pametnije od toga. Tu gembox, a nije tu gembox. Ja sam uzeo... O, bože budala. Ne znam, hoćemo gemat vojsku. Pa gema. Ajde, idemo gemat. Sad sam se... Ne, skupit ću opet 4 gemova sada. Ali skupiš baš ovaj. Ajde si ovaj. Ogradu si jači. Nemamo 50.000 treba, dobro. Ograda na 3, mi smo za sad Town Hall 3. Jep. Aj, dobri smo, kaj. Pa dobri smo za Town Hall 3, kaj ne? No. Kaj stavio sam ovo jačiti da možemo imati 35.000 maksimum. Da vidimo, ti trebaš još nešto kupiti. Trebaš puno toga. Mortar nisi kupio, Josip. Da. Bombe. Staviti. Ima još jedno. Čega još nisi kupio? Dobro. Gle, kak je fora, tam je drvo skroz. Ovo tu trebaš kupiti. Da znamo, gle drvo. Idemo odmah. Kak je tam fora. Super. Nećemo, možeš to kupiti, moraš kupiti laboratorij, Isuse još. Još jedno ovo. Aj, nemamo buildera. Kaj sad? A dobro. Nije bitno. Idemo odmah napad, da vam ne bude dosadno klip. Pa ćemo napast. Nisam. Imam premalo luta. Ovo je još manje luta. Kak je fora hakano? Još ti pokazuje koliko ima energije. A to sam ja napravio. Mogu ja to maknuti. Ne treba. Premalo luta imaju. To sam izdobio imati puno. Kaj će mi 400? Treba više, bre. Ovaj ima dosta. A dobra, ajde napašću. Znači da osmislimo prvo napad. Još je gianta.
Bome, ovaj naš neće biti prašan. To? Praš. Neće. Kvrago, sad sam se izgubio. Nisam. Znam. Okej. A, Bravo. možda jesam. Pa dobro. A nisam. Koji gradiš? Ne znam. Okej. On to igra Minecraft pa govori treba nekom izgubio. Evo, uništit ćemo ga vjerovatno s 3 zvijezdice. Prosto je tupo. Okej, ideš ja skopiti. Inače snimamo u istom danu, mislim, ja snimam, on igra to Minecraft, jer se njemu sviđa Hakan. Onaj prošli video. Da, istom danu kao što smo snimali ovaj prošli video. Gdje smo se ispričali što nismo dugo snimali i ova nekakva stvar. Možda će i ovaj biti prijedi. Red, a dobro, da. Ček, tu se može i tražit. A da. Kaj? Čekaj, kak se kaže ova ne boca, nego kak se zove? Table. Idemo ići u neki klan. Da se ojačava oružje, kak se ono zove? Ne oružje, Kaj želiš? Samo malo prošti ljudi. Odmah dođem. Ok ljudi, vraćam se, nekaj sam još put treba objasniti. Idemo sada u neki klan, da vidimo. Neki hrvatski, ali neću engleski. Ček, traće mi ovi Discord. Kroatija. Diskrave. Ima Kroatija, mogu se joinati Mix Kro. Mislim da su jak. Mislim, ovaj klan za naše. Nam se da aktivan. Bok, ja. To ne bi Ghosta stvorio, istina. Gesta. Ghost. Kak dobro izgleda. Oh shit. Sad sam ga zaljutio. Išta. Da. Biži, vršta. Like Among Us. Arane dobije. Zapravo imam se Prije. Ne veze. Prije. Ne veze. Drago. Okej. Kak je fora sad? Slime. Zapisuje. O, bože, tu su prostaci neki. Da, neki. 9 minuta snimamo. Ljudima je sigurno dosadno. Dobro, ovo je neki glupi klan da su neaktivni. Glupo mi je doći u takav klan gdje su ljudi neaktivni. Hrvatska, ajde neki ovako. Čekajmo. 17 ljudi, o, moguće. Ajde, tu su isto sigurno neaktivni. P-O-Z-T-R-A-V-I-T-E. A, tu su.
krevet, pravi krevet. Joj. Evo ga. Ovaj čovjek će se možda preplatiti. Tu. Ups. Ups. Nadam se da... Kako tjeraš, dečka je? Daš mi. Čekaj, ti snimaš? Da, pa snimam cijelo vrijeme. 13 minuta snimamo. Ok ljudi, sad sam nešto pisao pa nisam pričao. Ja ću se možda pretplatiti. Nadam se. Nema ništa sad upravo. Ajde. Daj. Request. Da je odmah počela puniti. Aptica. Pile. Evo. Čekaj da vidim kako. Ok, nadam se da nije neaktivan klan. Da, aktivan. Sad se malo ja potrošio gema. O Bože, predobro, kako brzo sjeća. Čekaj, možeš i sprintat, samo možeš ići brže samo, prosti. Sad tu još po nešto objašnjavam. Kaj je sprint? Možeš letiti. To je sada kako vidim. Kako dobro. Ok. O, prefora. Sad su. Da. Ups, mislio sam da ovaj pita ima kog da se ovaj joina, nisam znao. Kaj? Evo si pa se ovo jako sviđa. Ljudi, mislim da bi ovo bilo to. Mislim, ovo je to. To je to za ovo snimanje. Vidimo se ja sam se bacio. Dobro, nema veze. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav, doviđenja do sljedećeg klipa. Vidimo se u sljedećem klipu. Mislim da sam to 300 puta rekao. Doviđenja. Još i pozdravih. Djenja. Bog.